I dok je Novak ponovo osvajao Wimbledon, mural sa njegovim likom u sremskom selu Divoš se polako privodi kraju. Mislim da je onako fantastičan motiv, da je to heroj našeg doba, našeg vremena i prava mi je i čast i zadovoljstvo što se ovaj mural nalazi u Divošu i što će to jedna sredina od koje se možda i ne očekuje da tako nešto iznedri, zapravo imati nešto što je jedinstveno, pa mislim da neću pogrešiti ako kažem u Srbiji. Umetnici vredno rade u centru sela na inicijativu meštana bez obzira na temperaturu i vreme. Obojici je ovo prvi put da oslikavaju teniskog asa. Ovo je prvi put da radim Novaka, a izazov jeste, jer što je veći zid, to je veći izazov. Više ima posla, ali ne bunimo se, ide to polako. Kako se borite sa vremenskim prilikama u izradi? Pa pratimo vremensku prognozu tipa na svaki sat vremena, ali za sad je ide sve po planu, sunce sija. Očekuje se veliko slavlje na ovom mestu po završetku murala, a sreće je utoliko veća jer je Novak još jednom odneo sjajnu pobedu u finalu Wimbledona na zadovoljstvo obožavalaca. Aleksandra Plavšić za Kurir televiziju.